Смех терапия. Хумористичке шоу Бориса Пизетича. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Ej, Đole, onaj Cokan, mislim, stvarno je ovako zver u poslu, ali što je on stipsa, evo te, pobi za kintu sve da. Pa nemoj da pričam, pa nije valjda gori od jablana. Gori. Gori, sine, pa evo... Ne mogu da verujem. Pa evo tu nedavno otišao kod matičara i kaže, to bi da prijavim rođenje moje ćerke. Da je upišete u ovu knjigu rođenih, koliko to košta? Matičar kaže, besplatno. Kaže, šta, besplatno? Onda bi upišete i drugu ćeru, pošto se dobio bliznakinje. Ovo je onda ćuće nego ovaj, otkud on bre da se odluči za decu? Znaš ti njegova žena švrljala to? Znam bre, pa on mi lično pre pola godine pričao kad je došao kući i našao njegovu ženu s nekim ortakom u krevetu. I kaže da je odmah izvadio utoku, repetirao i teo da... Da ga sroka. Teo da ga sroka odmah. Međutim, ovaj tip ustane, pogleda u cev od njegove utoke i kaže, u Cokane jebote što imaš dobar model, ovaj model još nisam vidio, koliko ga ceniš? Pa rekao, Cokane, šta si radio, si ga upucao? Pa kaže, baki, kako da upucam čoveka koji je spreman na biznis, mislim, znaš, odmah smo krenuli da izgovaramo da... Pa liči mi čovjek, liči. Englez, ne odustaje. Pominje mi Sherlocka Holmesa, 1890 neku, kako je ušlo u Dickensove knjige, ta gustina magle. Hej, Zorka, samo čas, izvinjam se, gospodine, samo sam za... Zorka, koji ti je ovaj? Moj najnoviji verenik, a? Što kažeš? Fini, gospodin. Fini. A je on zna koliko ti imaš godina? Pa, zna delimično. Doviđenja. Ćao. Gde sam stao? Pa stao si kod ove rasprave sa Englezom oko magle, čija je gušća magla. Da, da. I kaže on, nemojte da mi Gojko pripričate kad smo mi ušli u literaturu po toj čuvenoj našoj londonskoj magli. Rekao, prijatelju, da se ne bismo vređali, ali burazeru, ja sam bio u takvoj magli, kako svet nije nikada video ni zabeležio. Kaže, a gosen Gojko, a gde mu je tačno ta lokacija, gde je to bilo, ta magla? Rekao, burazeru, ne bih mogo da ti kažem, to toliko je gusta bila, da nisam znao gde sam. I on se služdio. Kašli. Jablane, jebije mi ti na... Begaj mi od kompjuktora, nemoj da mi neki virus upadne, posle moram na čišćenju da ga nosim. Alo? Prezivlju me, a niki se ne javlja. Šta je bilo? Nosio sam neke zavoje iz prve pomoći tvojem komšilju Bodragu. Onoj životinji? Jes, pa mi nešto ne izgleda baš čisto i zdravo. Aj, ne možda izgleda kad je prošao kroz moje ruke. Kroz tvoje ruke? Šta sad cica Jelenka prešla na Ljubodraga, jel? Nisam ja to namjerno, moj jablane, nisam ja to tijela, nego me on izazvao prokletinja. Čime ti izazvao? Moje kokoške prešle kod njega u dvorištu. Aha. A njegovi pjevci samo odmah dočekali da ih nagaze. Njegovi pjevci cijepali moje kokoške. Pazi ti kažem, jablane, ja sam za slobodnu ljubav. Ja? Ja sam širokogruda žena. Ali... Svjetski trendevi, nove bolesti, pitan ga Ljubodrage, da tvoji pevci upotrebljavu reprezentativi. Kondomi. Ti, kondomi. A on što kaže? Počeo se smeje. U licu mi se nasmejao tri puta, ja mu palim dva šamara s levu luku, rekao toliko da ga zaplašim, on si dalje smeje. Rekao će se smeješ, uvatim flašu pa ga cepnem s onu flašu i razbijem mu flašu o glavu. Nije on bilo gotovo? Nije bilo gotovo. Kad sam shvatila da je to moja kaucirana flaša koju sam ja kaucirala, a razbila u njegovu glavu, tu se dodatno iznerviram, pa ga napucam s tri aperka, kad je bilo na bar. Šta je jesno?
Jao, doktore, kad biste bili ljubazni da pogledate ovog mog jablana. Kuka tri dana, čopa na jednu nogu i sav se upripodobio. Vidite šta mu je, molim. Tako, da ne, pridržite ovo. Hoću. Sad ćemo da vidimo. Isplazite jezik, jablane. Doktore, ja čopam. Isplazite vi samo jezik. Sad ćemo to da vidim. Jeste isplazili jezik? Mhm. Držite, držite tako jezik. Mhm. Jablane, doktor pa vam kaže pertle, lepo. Ove čekaj. Pertle su malo duže. Mhm. Dobro. Mhm. Jablane, daću vam ja neku mas, pa to će da prođe za 10 minuta. Je li isplažen jezik? Mhm. Uvucite jezik. Jablane, doktore, ja ću opam, pregledao si mi celanice, a držim jezik isplažen. Ako što bre? Jablane, jel vi vidite da ja ovde stanujem preko puta? Jes, vidim. Jel ono vaš prozor? Jeste. Jel vidite na prozoru moju ženu? Je to vaša žena? Jeste. Pa šta? Sinoć sam se ja s njom žestoko posvađao. Aha. Pa treba preko vas da joj pošaljem neki signal. Vidiš, ja ti pričam. Hajde, molim te. Ti što? Pa to je. Sine, molim. E! Ja se izvinjam. Ništa. Moj ortak Šantara. Šantara? Onaj, bre... I onaj lepi mladić, baki. Pa nije baš mladić, ali lepi. Pa da, oženje. Divan. Uvatio ga grip, sine. Grip ga stisao... Šantaru. Pa da nije naviko, pa šta sad? Kako njega grip? Pa on bi mogao mačku rep da iščupa. Sine, uvatilo ga, strefilo ga, oborilo ga, on je naviko na to i sad misleće da rikne. Doktore, uobrazio je da će da vriste, gotovi, eno ga. Ko prošta se tamo ispružuje? Traži doktora, kaže, baki sine, kaže, ti znaš takvog jako doktora, ja se setio tebe, odnosić. Treba mu frizirana smrtovnica. Smrtovnica? Da. Kad rikne, pošto pretpostavlja će da rikne, hoće da ima smrtovnicu koju će da piše da je riknuo od side, sine. Od side. Baki, ste vi tu sidu spomenuli? Nije, nije. Ko Šantara ma, sidu? Ma nije, sine, lažira sam. Lažira. Čak mi je dao mali spisak kako da ta smrtovnica izgleda. Pa kaže, Šantara Rokadžić, uzrok smrti, ICD. Ćirilicom sida. Pa nije strašno, sine. Ima on jaki razlog. Napisao mi 5 razloga zašto to tako treba da bude. Kaže, svi će da misle sam sine umro ko švaler. Hoću da riknem sa reputacijom jebot. Pod 2, kad ne budu saranjivali, kaže, ima me sarane u onom metalnom aluminijumskom kovčegu. O državnom trošku. Jeste, o državnom trošku, sine, on... Stisnuti je Šantara za lovu, opasno. I kaže, treće, posle sahrane, kaže, svima da samo se pobacaju kući. Niko, kaže, neće dođe kod mene da mi troškari meze i piće. I ovo te da... Pa razumeš? Da uhvate tutanj. Kaže, po 4, niko, kaže, više neće mi, kaže, kreše ženu. Kaže, baki, ti znaš da sam ja uvek sumnjao. Ali ovako, bar ću biti nasigurno da više niko s njom neće, kad se pročuje taj glas, da nema, da ima ovo što vezu. Sine, kaže, a iako je, kaže, neko kresao, ima 5 godine dok traje inkubacija da se ovako trese jebote. A ja ću, kaže, gore samo da liko mi duživam što se ovi trese. Tako, molim, ako možeš ti. 3, pola, 4, 4, 15, 20 do 5. Pola, 8. Ansambl Kokošinjac. Hvala, hvala. Jede čvarci i prebranac, a sve prave peruanke jedu kruške karamanke. Svaki pravi peruanac jede čvarci i prebranac, a sve prave peruanke jedu kruške karamanke. Glavni gradim dođe Lima, redak vazduh, zdrava klima, kuj se na nju ne navikne, lako može i da skrikne. Glavni gradim dođe Lima, redak vazduh, zdrava klima, kuj se na nju ne navikne, lako može i da skrikne. Kamenjar paze sama, žene na leđa prteranci, sama lečki peruanci. Njena stoka zvana lama, o kamenjar paze sama, žene na leđa prteranci, sama lečki peruanci. Glavni grad im dođe Lima, redak vazduh, zdrava klima, kuj se na nju.
navikne, lako može i da skrikne. Glavni gradim dođe limas, redak vastup, stran pa klimas. Tuj se na nju ne navikne, lako može i da skrikne. Svi visoki peruanci nose gumeni opanci, a i oni omaleni nose opanci gumeni. Svi visoki peruanci nose gumeni opanci, a i oni omaleni nose opanci gumeni. Glavni kradin dođe dima, redak pastuk zdrava klima. Kuj se na nju ne navikne, lako može i da skrikne. Glavni kradin dođe dima, redak pastuk zdrava klima. Kuj se na nju ne navikne, lako može i da skrikne. Ja bre, Gojko, pa tebe nema 15 dana. Na puhu, na putu. Pa, čekaj bre, listina si bio u Argentini, čoveč. Ne hvališ se, vidim se da si se skockao. Pazi, košulja pa kravata. Ovo sam i kupio u Buenos Aires. Montevideo. Montevideo. Montevideo i audio. To je bio simpozijum nas, najboljih ugostitelja iz Evrope i celog sveta. I onda mene komora poslala da malo predstavim naš turizam i uopšte kafanski život. Noću. Da, malo iskustva smo se isporazmenjivali i tu je naravno bilo, da vam samo ispričam jedan detalj, malo kad se ono pre podne završi onaj oficijici i cijeli deo, onda se svi razbaškare, to se klopa ribe, nemoj neko vidi da priča. Ribe, one brazilke. Argentinke te. To, peruanske frule. Frulaši imaju. Čuveni Bora Dugić peruanac. Si čuo za njega? Tamo poče da snima. Ima duhan. To je muzika, hrana, sve. I ovi se raspojasili. Baš pred samo povratak u kući. Imali smo poproštajno veče. I sedao sam sa ovim najčuvenijim šefovima sale. Francuz je bio, Amerikanac i Rus. I Časka. Bio mi Rus taj ovde, ovaj Prčkin, Evgenik Prčkin. Kako ne seća se? Sedeli smo zajedno, da sam ga vodio u Moskvu. Ne u kafanu. A to. I priča, Francuz se hvali, kaže, za svetsko prvenstvo mi ćemo, kaže, da promovišemo najnoviji avion koji je to toliko veliki da možemo kompletno evropsko gledalište, što dolaze razni gosti, sve ekipe iz dve tu ture da prevezemo toliko je mesta. Ne znam, on tako kaže. A Amerikanac kaže, naš avion, Boeing, da sam reče neku brojku, kaže, je toliko veliki da unutar njega može da se odigra fudbalska utakmica. Pravi stadion sa dimenzijama propisanim finim pravilima. Ne znam. Ja vam pričam. Ja sam čuo, kad ovaj prčki, moj kolega Rus, kaže, nemojte da pričate svašta. Kaže, mi imamo model tu po poljeva, koji je toliko veliki. Prvo što mora da ga četvorica guraju da krene. Kad kaže kad izleti gore, onda kaže gure haos. Kaže, baš sam ja tu pre nego sam došao da simpozijum ovde u moj te video, kaže, ja sam leteo od kuće do Sevastopolja po polja i pilot u kabini tog najnovijeg modela tu poljeva, moj sestrić od te. I kaže, nismo se dugo vidjeli i on me primi u kabinu malo da izmenimo neku reč, ono rođački, vodka tu pored menjača i pored ručne. I kaže, tu mi malo, kad dođe dan, nešto tako počne da panično zuji, kao da neki bumbar, neki veliki zunzar, ali nije. I bruji i zuji, i ove komande pokazuje sve ispravno. I kaže, taj moj, to moj ko... Moj rođak, bre, pilot, pošalje kopilota i kaže mu, Burazeru, sedi u Moskviča koji je parkiran tu u ovoj prednjoj kolonji, idi, kaže, u desno i u levo krilo,
obiđi oba krila, vidi da nešto nije tako. Tri sata ga kaže, tako priča preporički, tri sata kaže nije bilo kopilota da se vrati. Vraća se, već nestalo goriva, tom automobili, bilu, i kaže nema ništa. Kad ovaj pilot, rođak Prčkinov, kaže, bo ništa, sedi onda u džip, Moskvićev, to je isto jedan veliki auto, i kaže, piči se kroz publiku ove putnike, do repa, i vidi šta je šta. Šta zumi, jel? I vraća se posle četiri sata. To toliko mu je trebalo da ode, a pazi ovaj petobrzinac, ovaj džip. Posle pet sati se vratio i kaže, našao sam. Šta je? Pa ja i to pitam, Prčkine Breše, šta je bilo? Kaže, iznenadili smo se. Kaže, jedan Boeing 747 je slučajno uleteo kroz prozor od klozeta ovog ruskog aviona i ostao da se vrti uz sjelicu i da zuji. Ovaj ga uz onom pljoskicom i... I šta kažete, teta Slavojka, da se u zadnje vreme baš onako aktivno bavite pčelarstvom, jel? Imam pčele koliko hoćeš, znaš, oni sanduci. Pa sam i sve na livadu stavila u šumu, ne pitaj. E, lepo. To mi pričinjava zadovoljstvo, onako. Pa jel su dale mnogo meda? Jok, ni gram. A u čemu je to onda zadovoljstvo? Pa kako nije zadovoljstvo kad su sedam puta izujedale mojeg svekra bogoljuba, tako da se naduo ki pčelarski pripravnik. Jedan frajer, koga zvoli Kul, sa kaščicom punom vode, prolazi pored drugog frajera koga zovu Nervoza. I ovaj Nervoza, tip ga pita, ili, Kul, šta je, deset, si pošao? On kaže, kuliraj, i prođe pored njega. Posle 10 minuta ponovo iz istog pravca, nosi kaščicu sa novom vodom i prolazi ruku. Kaže, šta radiš, bre, šta ćeš s tom vodom? On kaže, kuliraj. I to je kada 20 puta ovaj Nervoza, već su Nervozi ovako mu te su ruke i jeba. Poluda, a? Poluda, načist. I uvoti ga onako i kaže, ej bre, Kule. Pa ona više kaže, prolazi spored mene s tom kaščicom vode, kaže, šta se događa, bre? A ovaj se otegne sa onom kaščicom i kaže, nema da mi, bre, prosipaš vodu, bre, kuliraj tu. Kuća ti gori, ja pomažem malo da gasim. Na nebo savke nisko lete naš milojko, sam čarape plete i oj slaninicu i mladukac vole kad ispasi ne mož da odole joj milojko milojko sopanci siši. Svite volu kad na sliki prikaže svoj lik. Milojko, milojko, sobanci siši. Svite volu kad na sliki prikaže svoj lik. Čamac, a za Milku to je pravi mamac, mama cijoj sveće bere i na pasa koze i sve gleda u suknjice rozle joj milojko, milojko sobanci siši. Svite volu kad na sliki prikaže svoj lik. Milojko, milojko, sopanci siši. Idi. Svite volu kad na sliki prikaže svoj lik. Dok na nebo čavke nisko lete naš milojko, sam čarape plete i oj sladinicu i mladukac vole kod ispaci ne mož da odole joj milojko, milojko sopanci siši. Idi.
Svi te volu kad na sliki prikaže svoj lik. Milojko, Milojko, sopanci sviši. Idi. Svi te volu kad na sliki prikaže svoj lik. Gojko, jesi išao da podigneš onaj lek što sam ti prepisao? Išao sam. I? I, ne pitaj. Predam recept ovoj apoteka, karki. I ona kaže, izvinite, ali morat ćete da sačekate 15 minuta, pošto se ovaj lek pravi jeste. Ja naslonim se sa strane da ne smetam. Kad taman sam se malo umirio, onako, odjedanput bljas, eksplozije iz njihove laboratorije. I posle po pola minuta izlazi ta apotekarka i dva laboranta, potpuno dronjavi, zagaravljeni i onako se puše se čoveče. I apotekarka šmrče, stavlja na recept koji je još u plamenu i kaže, ko vam je pisao ovo? Rekao, moj doktor, Sisića. Kaže, idite ponovo kod vašeg doktora da vam ponovo napiše recept, ali čitko i štampanim slovima, a ne da mi je ginula laboranti ovo. Evo, tamo pišu. Htjela sam da se posavjetujem nešto s vama ovako, kao sa iskusnom ženom. Ja sam iskusna moja, Josefina, mogu da te pogodim sa svakojakim savjetima, šta tebe muči? Imam jednog dečka, dugo sam s njim, bogataš pravi. Bogataš? Mhm. Da nije to onaj fuzbalijer, braca iz Prokuplje? Jeste te, otkud znam? Šesto čulo moja, Josefina, šesto čulo. Čula sam juče u kafići, kaži, šta je bilo? Kupio mi bundu od Nerca. Bundu od Nerca? Šporet. Šporet? I sportski Mercedes. Poljski Mercedes? Sportski. A sportski Mercedes? Da. Pa lijepo, pa šta? Pa ništa, hoću da raskinem veritbu s njim. Ne znam kako. Da raskineš? Da. Pa nije što lakše. Vrni mu taj električni šporet sa svetu nadgrobnu ploču, ovo drugo zadrži. Druzijene! Jel ne, baki? Še? Onaj tvoj ortak prnča. Mhm. Jer se on još muva s onim sestrama bliznakinjama s konjarnika. S Majom i Kajom. Sa Majom i Kajom. Ma šta se mu obrao se s Kajom venčao sad u nedelju? S Kajom se venčao. Ženio se sine. Pa one su bre iste nekako, jedna i druga i Kaja i Maja. Ma sine bre, kad ne prča upoznali se mogu da verujem isto se češljaju bre, to su bre mrak ribe. Imaju po mladež na desnom obrazu obe i na levom dupe to obe isto. Pa jeste, ali kako je uspio... Iste ribe bre, iste. Pa dobro, ali kako je uspio da razazna koja je ona prava s kojom će dode kod matičara? Pa lako sine, Kaja je u drugom stanju. Da ću vam nabacati neko... Reče da se šeće. Momci, častim piće. Piće za to! Može, ali da odpevamo nešto zajedno. Kešo, može da pevamo. Da izgledamo gosti sa ovaj naš tango šojic. Tango šojic! Može. Kešo, spremite. Piće. Gosti šojic, ali vi da odpevate. Ja ću da ga pevam. Najavi. Dragi gosti i gostioničarke, prvi put u istoriju show biznisa. Međunarodni poljoprivredni ansambl Rokeri s Moravu, Orkestar Kokošinjac i Tango Šojić! Beli bubci i raženiki, to je rana za mladiki. Opasno sam nežno vike, volim žene, volim pike, hoću da se ovo zna. Život je ti brzo prođen, zato kresni sve što dolje. Šinje mufte ja ne prezam, samo da se dobro zezam, jer sam opak da sam ja. Tango šoji, cepaj, smiruje živci, spušća pritisak. Kad si ljud i ozojenjen, iznenađen i uvredjen, kad pred oči ti se smrči, pa ti padne mrak. Tango šoji, smiruje živci, spušća pritisak. Kad si ljud i ozojenjen, iznenađen i uvredjen, kad pred oči ti se smrči, pa ti padne mrak. Thank you.
sanja za mladike. Opasno sam da menjaš radike, volim žene, volim pike, hoću da se obozvam. Život će ti brzo prođe, zato presne sve što dođe. Činim muhte, ja ne prezam, samo da se dobro zvezam, jer sam opak da sam ja. Cepaj bre! Tango šoji, smiruje živci, spušća pritisak. Kad si ljud i ozlojedjen, iznenadjen i uvredjen, kad pred oči ti se smrči, pa ti padne mrak. Tango šoji, smiruje živci, spušća pritisak. Kad si ljud i ozlojedjen, iznenadjen i uvredjen, kad pred oči ti se smrči, pa ti padne mrak. Se smrči pa ti padne mrak. I se pasno tako šajte. Šta je s onim tvojim bratancem? Stanojko. Jest. Stanojko? Pa sto, mog brata, sto Stojka si. Čekaj, znam, videla sam njega par puta, pa to onaj dobar, onako jak frajer, nabildovan baš žestoko. Mlad i, ja, i jak. Pa čime se on bavi, mislim, še radi ono životu? Evo, tvoja ova. Jesu. U tome i jeste stvar što se ne bavi. Ne. Ne, ba mislim, moj Stojko. On je potpuno izbezumljen što ovaj sin njegov ne mrda, on se izležava. Ja sam pokušao malo da utičem, evo baš prošle nedelje, kažem mu, Stanojko si sin. Pa što idijeti kasno popočni i nešto da učiš, završiš školu, zaposliš se, kažeš, šta će mi to? Pa kako, sine, kako šta će ti to, radiš, pa avanzuješ, posle izvestog vremena postaješ šef smene, pa predradnik, pa poslovođa. Pa kaže, pa što, pa kako što, znači to sve ima svoj a razvoj? Dogurat ćeš do direktora kako si lep. I ona ti teče plata, tiče ti staž. Budeš bre, buča. Sediš, ne radiš, izležavaš se i gledaš kako drugi radi. A on? A on kaže, dobro, strika Gojko. Pa, šta će mi to kad ja već sad sedim, gledam, izležavam se i... Slujka, požuri se s tom kafom, hajde. Samo da uturimo i da proključa. Pa znamo, to nekako sporo, žurim se. Pa gde žuriš? Pa žurim, imam se strane. Nemoj da pričaš, nalaziš sam u tvoju lepoticu da petkana ne zna. A gde se nalazite? Stalno je vodam u bioskop. Jel? Jeste. Pa gde se nalazite, mislim, ili ispred bioskopa? Izmislio sam strašan patenat. Nalazimo se na balkonu bioskopa. Direktno? Direktno, tako pa ne moram da joj plaćam ulaznicu. O, lukavo. Aha, i ti bi mogla da smisliš tako nešto kad se nalaziš sa onega svojega poštara. E, pa nisam luda, Jablane. Onda bi ja morala meni da plaćam sama kartu. Pa je, stoću. Aj, zdravo. Ili, Baki, da li je moguće da tvoj tata nije preneo poruku tvojoj gospođa mami da prekjuče dođe kod krojačice Zage, to je naša zajednička krojačica, znam. Na probu nove letnje, ove mini suknje. Žena je naručila, ovo je već pri kraju i red bi bio da prodali. Je moguće da nije preneo poruku, baš sam ga zamolio. Sine, Bože, i moja keba ne govore već 10 dana, bre. Mnogo važnije stvari se u komunikaciji zagube negde usput. Evo te šta ti. Pa da šta je bilo? Pa šta je bilo? Pa šta je bilo jutros, bre? Sinoć Boža, s njom ne priča, sine. Alko veli, pročitaće poruku i napiše, probudi me, u 5 sati idem na pecanje. I ostavi pored frižidera, zna da će Keva ujutru odmah da otvori frižider. Kad jutro se budi Boža oko 9:30, pogleda u sat 9:30, pogleda na budilnik 9:30, dođe u kujinu, Keve nema,
I pored svoje cedulje vidi drugu cedulju. Keva mu ostavila cedulju na kojoj piše: Ustaj Božo, sad je 5 sati. Kukuriče pevac, skočio na panj, a na nebo sunce sakli hićiganj. I danas bez tebe prazna mi avlija, ki engleska trava u men ljubav klija. Moj se pevac panđo sa tvoju kokošku, nič ne prenesuje živinu ostalu. Ajde bre komšike, da u istem trošku otpočnemo i mi avanturu malu. Moj se pevac panđo sa tvoju kokošku, nič ne premećuje živinu ostalu. Ajde bre komšike, da u istem trošku otpočnemo i mi avanturu malu. Na moj oluk kuću golub iz gugutke, krava se sa bika pogleduje čutke. Pošto u tem smislu se vi ponešto radu, ljubavne ideje na pamet mi padu. Moj se pevac panđo sa tvoju kokošku, niče ne premećuje živinu ostalu. Ajde bre komšike, da o istem trošku otpočnemo i mi avanturu malu. Moj se pevac panđo sa tvoju kokošku, nič ne premećuje živinu ostalu. Ajde bre komšike, da o istem trošku otpočnemo i mi avanturu malu. Moj se pevac panđo sa tvoju kokošku, nič ne premećuje živinu ostalu. Ajde brekom šike, da o istem trošku otpočnemo i mi avanturu malu. Moj se pevac panđo sa tvoju kokošku, nič ne premećuje živinu ostalu. Ajde brekom šike, da o istem trošku otpočnemo i mi avanturu malu. Šta si se smrčio, sine? Ajde, mani me, bre. Posvađao sam se sa ženom samo tako. Pa si onako baš žestoka svađa, ja? Na, žestoko, bre. A čija je bila zadnja, misli? Kako čija? Svašta pitaš, pa valjda moja je. Pa šta si iskresao na kraju? Ma šta sam rekao, kupuj dok možeš i gotovo. Roki? Roki? Ja, jel mogu da te zamolim da tu kod tebe u kolima sačekam Jablana? 45 minuta stojim, čekam ga, vetar me ubije. Nema vidi problema, kako se ajde, ajde. Baš sam se malo razgolitil. E, ajde, ovaj, izvaću te kasnije, neka tetka me davi sad, ajde, ajde. Paš, ajde. To je zima. Roki? Pa pravo da ti kažem, ni u ovim tvojim kolima nije ništa bolje. Ja sam se smrzla, šta je ovo? Ti greš? Pa znate šta, Petkana, ja nisam znao da ćete vi doći. Ja sam auto greo samo za jednu osobu. Za jednu osobu? Da, da. Da, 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 za jednu osobu. Šta, šta si ti tela, Zorka? Proti, kažem, tela sam jednu pivčugu, ono, da roknem. Pa, pivo je u frizu, znaš gde je, pa uzmi sama. A i meni možda doneseš jednu. Šta ti je bre, Gojko, što si tako spijokan, Đorđe, potpuno si po tonu. Ne, ne, pitaj me, noge ne osjećam, juče je se selio moj zezet i molio me da dođem da mu pomognem. Ja mislio da ću da...
da samo nadgledam ko nadzorni organ i lepo se sredi. Upicanio sam se. Kad ono ispalo da sam morao da radim, bre. Radio sam za četvoricu. Ajde. Dobro se... Srećom, bilo nas je 13 nas. Dobro je. Jaj. Da ne veruje čovek. Pa kako je moguće ovako iz vedra neba, baki, sad ovde da presedimo? A juče, Petkana, jebote, kako juče lila. Jeste juče bio onaj pljusak? Sine, nisam mogu da verujem da onako možda lije. I sretan tvog jablana pored kioska. Drži onaj kišobran, unutra katanci, ono izbušeno, žice mu poispadele. Olupin on, znam. Nisam mogao da verujem, bre, pa šta je on, cicija, stipsa kada možda ima novi kišobran? Bože, baki, kada je to nešto novo za mog jablana? To je tragedija. Pa to se zna, on je težak. Ti rekao mu, jablane, pa ti si reprezentativan primarak jebote, još kako si se lepo skocko, stvarno čovek lepo, onako izgleda elegantan. Šlang, mislim, kako možeš da imaš, bre, to džubre nad glavom, sve ti prokišnjava, čuba mu ovako došla, spešte mu se kačket. Drži ono sa ispadutim žicama, bre. Strašno. Kude nikad nisu pored vašeg stana prošli oni cigani što pričaju ono, kišobrane prodajem, akumulatore i te sve. Rekao, bre, ili može zamisliš sebe sada na naslovnoj strani nekog lista? I valjda ga je to potreslo, jebote, onako ganulo ga, sklopi ono džubre, kaže, ajmo, baki, da uđemo ovde u robnu kuću, uđe smo, sin, ja nisam mogao da verujem što vidim. I kupio, stvarno jedan elegantan. Jablan kupio, kišobran nov. Doduše je mali, zeleni, ovako za decu. Doma njega ne liči. Iziđu smo napolje, on onako stoji, drži onaj novi kišobran, ja malo se šućuri uz njega, ono mala, sine, malo ono manje od tacite za satelitsku antenu, bro, ono. I pada mi po leđima sve, kažem, pa dobro, šta si stisao to džubre, on onaj stari kišobran sa žicama, drži pod desnom miškom i ne da ga. Pa rekao, baci ga tu u kontener, šta se tu maltretiraš, jebote, šta ti je? Kaže, a baki, ne dolazi u obzir, evo, šta ti je, kaže baki? Ja kažem, šta? Pa kaže, ovaj stari kišobran još može, onoliko da posluži po kući. Jel vidi? Da. Ali to ništa ne očude. Da prepostavimo stvar, ova će pesma da bide čuvena, jer je filozofski konopac šivena. U nedelju gospu priredili i na njoj si svašta pripremili. Pa menu dus pilećinu, čurećinu, goveđinu, a meno ta fina jela večera presela. Čorba s pasulj volem, sa rebarca suva, stamena ga kuva, da te Bog sačuva. Čorba s pasulj volem, sa rebarca suva, stamena ga kuva, da te Bog sačuva. Aj, čići, opan, čići, sa dva prsta, kaj, čići, aj, čići, opan, čići, sa dva prsta, kaj, čići. Lepa, lepa pesma, ali još lepši pasulj. Znaj, katuri još. Čupamtim tu nedelju dobro, jer na nju sam zelen bostan obro. Od paprike i čkembići, mlade rotve i prasići, želudac me zaboleo, život mi preseo. Čorba s pasulj volem, sa rebarca suva, stamena ga kuva, da te Bog sačuva. Čorba s pasulj volem, sa rebarca suva, stamena ga kuva, da te Bog sačuva. Aj, čići, opan, čići, sa dva prsta, kaj, čići, aj, čići, opan, čići, sa dva prsta, kaj, čići. I šta je onda bilo lebati? Sad se lečim s bikarbonu sodu, s aspirini i kiselu vodu. Pa je pomaže? Kuvaju mi kidetetu, strogo živim na dijetu, a pasulj mi ne da mira, sve me provocira. Čorba s pasulj volem, sa rebarca suva, stamena ga kuva, da te Bog sačuva. Čorba s pasulj volem, sa rebarca suva, stamena ga kuva, da te Bog sačuva. Aj, čići, opan, čići, sa dva prsta, kaj, čići, aj.
posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Paki, vidiš onu ribu tamo, onu plavu, onu? To bre, ova čuvena fuka fljoka, bre, praćika ona za logu se daje. Pa da, bre, imao sam je za 100 marona, čoče. Kresao si za 100 marona? I bre, Roki, jebote, šta ti, pa trebalo je više ti da. Više, ne? Evo, Slavojka, to su ta dva auspusa. Pa lijepi su ti auspusi, lijepi su. A pošto i cijeniš? Evo, ovaj 50 marak. Na ovaj? Isto 50. E pa ovaj mi se više sviđa. Ajde. Da ti dam 30, a? Ej, Slavojka, 30. Malo je. Ajde, 40. Ne mogu da odvojim više od 15 nikako. 15, Slavojka. Ajde u pola cene, 25. 25 marona? 25 marona. Pa daću ti 10, bre. 10 marona. O, čuj, 10 marona, Slavojka. Pa evo ti ga džabe, nosi ga na poklon. Na poklon? Jest. Nema problema, onda uzimamo oba. Hvala ti. Je li si ćeo desite? 15 dana te nema. Pa bio sam na jednom studijskom putovanju na Aljasci. Na Aljasci? Imali smo istraživanje ponašanje mikroba na hladnoći. Tamo je toliko hladno, neverovatno. Recimo, kad smo zapalili sveću, plamen sveće se zaledio i nismo mogli da ga izgasimo. Pa plamen sveće? Jesto. Dosta ladno, samo mogu da vam kažem da sam ja bio na još hladnije mjesto. Ja, sad će ovaj Pazite ljudi ovako da... E ljudi, da vam kažem, doktor je ispričao što je imao. Sada čujemo doktora laganja. Sedi bre. Preći ću preko toj tvoje opaske zvane. Kojko, samo ti ispričaš. Šala, ali ja sam stvarno bio na ladnijem mjestu. Znate ona buvanska pećina? Ma buvanska pećina. Kod oko banje. Jesno. To ono sine kad si išao da nabavljaš ovce, onu nabavku i to. Ne, ovo je bilo sa speleolozima, kad sam išao da nabavljam ovce, isto je bilo ladno. Toliko je ljudi bilo ladno te noći, da su se ovce koje su istrčavale iz tora i preskakale ogradu, tarabu, u vazduhu smrzavale i uopšte nisu padale dole, nego ostale u vazduhu. Ma to je protiv svih zakona gravitacije, čoveče. Kakav zakon gravitacije u tom trenutku? Pa i gravitacija se smrzla pope i ona se zaradila. Nije mogao da važi. A gdje sam stao ovo prvo? E, kod Bovanske pećine. E, kod tu u Bovanskoj pećini speleolozi uzeli da ih ispituju dole u rupi, ali ogladneli ljudi. U neko doba mobilnim pozovu gore room service i ja na tacnim odnesem klopu i piće. Malo uz čašicu i uz poneko zalogahajče, razvezla se priča. Da li mi verujete da je to oliko hladno bilo da su nam reči ispadale iz usta u obliku sleđenih kockica leda i padale svuda i da ja, naravno, nisam uzao te kockice, pokupio i stavio u vreli tiganj da ih istopim, pa mi, bre, ne bismo znali o čemu smo uopšte razgovarali. Toliko je ladno. Ne, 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 ne,